Šta su rekla šćeri? Jesu zadovoljne? Pogotovo pa nešto što naručila je. Jesu, ona mala što je naručila, ona je sva sretna. Dobro. A sad kad joj je imate došla kasnije i otac, ono tako viću, rekao, nemojte da izmiješ stranja praviti, djete je imala volju, a ja sam joj i nasvetova kako će, ako te budu napadale, da izmiješ zatirao ih, neki luk od oči. Trešnje su prošle, jel li? Oj, dobro. Nema više snijega. Nema. Ne, ali jabuka je rodila, zato... Jeste ovamo ova strana, a ovo što sam čekao lane nije. Evo ovdje vidim granu, zato sam vidio da je rodila. Evo vidiš ovamo da vidiš grane dole. Ne, vidiš dole podbočio i dvije, a ne. Maš ova. E. Ja, Boga mi si morao znači podbočit. Jesam, vidim sam. E, sad neće biti klizalo. Ne. Sad sam došao potkovan. Kasi me moj, kako si mi? Dobro je, dobro. E, moram priznati, jest ljeto. Jesu ovi toplotni valovi. Jesu, jesu. Ali opet sam ja šlajdro dok sam došao do tebe. A ja ju znam, sinoć sedme ovdje. Kad odgovor nešto ide ka Slipić u Lišnji, ne mora ići betonom. Si ide dole i ja ga dole polake negdje. A vreo beton? Nije vrelo, neko ne mora. Aha. Unić. Ne može ni izbrdo, jel? Ne mora, ovaj šlajdro. Joj, i moram priznati, evo mene opet u prelijepoj Šibenici. Na ono stanemo Bulići. Jesu li? Jesu. Ono što vidi Bulića. Gornji ima i dojni do. Bulići. Ja. I tebe evo ko momak. Jesu ovo. Znači 75, ali eto. Kako, Hanuma? Evo je sad, Hanu. Ha? Ajde, Bane, malo čeka da mu idem da te vidim, Bog te pomogu. Grlo je ostalo isto, znači. Selam. Aleki mu selam. Evo mene bujrom, ponovo. Bujrom, hajde. Vidi, nije sam šalio, kaže, sad ćeš se smrznut unutra. To hoćeš, to ti sigurno. Pa ovo je u vas dobro, ko bunkeru. Hajde, bujrom. O, jes vam lijepo. A Adnan mu, Jagmio, prije tebe došao. Gdje? Eno ga. Aha, na tebe. Je svi lopo? Ja? Ja. Jebali ga, Šta ima u Šibenici novo? Ja ovako kako vidiš, ja ne znam ništa, nitko paho idem, slabo i koji dolazi, dobro odam malo ovo komšiluka bliže. Dobro. Dojde na štoko komšiluka, imam vaš 4-5 kuća u bliže, a ja dalje i ne mogu nikuda, tako da ne znam šta se dešava, ali iznenadim se ako se vjeriš kad čudim ovako da je nešto se desilo, ne bilo ili to. Dobro. Ili dobro ili loše, eto tako. Kako zdravlje? Ne znam šta ti rekla. Nisam mogu pofaliti plaho, ali mogu se ne požaliti, daj Bože, opet mora gore biti. Ja nazvam telefonom, kaže, može ona viće pored sebe. Pa moram, hvala Bogu, to se evo sudića sad ovo malo oprala od Rovučkanom. Gledam je to ono budalo, a nama svašta imao. Pa evo, pribacila svog, ne mislim na Adnana. Adnan, dobro. Ne mislim na njega. On je meni drago gledat koji ti. A nešto drugo znači gledao? Pa gledao bio neki film od strani, ta ja znam kakva, pa to puškama ubiše se, ženskinje da izviješ. Satraše se. Ubiše i svašta, nema šta ne rodi. A bolje. Ne rekao, nosta dobrina tamo, pa će mi nasan izvać nekad Bog te naubio, da Bog da išnjima. I eto, to smo gledali kad on sad pribavate to nas, sad kad ja vidim Adnan. Dobro, ti Boga mi. Gor, daj ja ću. Hoću malo ton da. Ja, da smo. Samo ton da stišam. Hoću. Samo to. Eto, tako. A nas se ne miješaju dva zvuk koji... Ja Bog te pomogu tako. Eto mene, rekao ponovo... Neka te Bog, idem vavik. Pita mene, Kasim, jel te, kaže opet neko ko si. Pa ja velik je prijepo. A ne, nisam, ja sam se nasmio napolju, a nisam odgovorio ništa. A i ne bi da slažim. Nije me niko poslao, nego sam bio vam u komšiluku. Čuj. Jesam. I rekao da se svratim, evo imam nešto, neka, što bi rekao, jedno pol sata lufta, odo rekao vidjet kako su moji kahrići. Ali ja sad ti joj reći, Vane, kad sam nas snimao, ne znam li dva puta bilo iza toga, još nikad nikad. Pa ja slabije ono, bilo snimljeno. Rekao, daj ti na vas jedne, nemoj ti puno, nemoj da izmetiš puno. Hoćemo kafu sok. Ali ja znam, vidi nešto. Hoći kiselo ili ćeš gazirani kakav sok? Imaju kisele. Nemoj ništa otvara, ništa ne otvara, eto popit ćemo kao. Hajde, ništa ne otvara. Imaj, otvoreno Bože. O Bože, eto što imaš otvoreno, hajde. Hajde, hajde. Nego da pitam, evo kad smo već na ovoj toj temi. Šta su rekle šćeri?
Jesu zadovoljne, pogotovo pa nešto jesu, što naručile. Jesu, ona mala što je naručila, ona je sva sretna. Dobro. A sad kad vam kažem, je imate došla kasnije i otac, ono tako viću, rekao, nemojte da izmiješ stranja praviti, djete je imala volju, a ja sam još i nasvetova kako će, ako te budu napadale, da izmiješ zatirao ih, neki luk od oči. Ti si na mene ostalo, stvarno, tada kad sam bio, evo, kako mi imam sam reče, bila su ono lošije nego ma sada, ja. Ali si ono, svoju pozitivu nekom ostala nam je upisana. Ma ja. I kada je priča prenešena, ono bilo je, bilo je više dijelova, bio sam ovdje kod vas dugo. Komentora koja je bila, ono koja sve su pozitivno, da ovaj komušćan odgovor, ovo ne zira, bilo je komentar, ovako je sve. Aj, to moj se skjer, rekao, hvala vam. Moj i da nisu, rekao, boli me briga, još šta sam imala volju, on je došao i hvala mu Boga, pomogu neke i koga je posao, rekao, i jedan tako. Vidi, ispoštovo sam želio. Ja. Jesi. Uradio bi to opet i to ćemo uraditi kogod želi. Pa sigurno. Znači mi smo se tako postavili od početka, evo. Ja sam vam, evo, sad kamo me komši sa Olketa djedova još živi, dobar čovjek, izlazi vani. Vićem tifi, Boga mi je žao što ga nije dole da ga snimio. Kore Nazira nije dobar bio, bunca svašta, ne zna šta priča. A evo sad bolji. Pa bez vada je stala, ona je mušna. Ona je mušna, Boga je. Ja. Da reknem da sad idem, ne, imala bi volje da ga snimi da je imao čovjek uz pomenu. Čisto interesuje, ljudski je obolje, dobar je. Pa fino je, dok izađe svaki dan hamar vama na sunce, kljucao nešto, vaviklo se igrao. Aha, a koje su mu godine ti reći? Oh, onda su 90, onda je neko. Au, lijepe godine mu. Pa stari je tamo odmog Amđića Sure, što si išao. Da, eto bio sam kod Sure. Pa ja bio sam neku noć opet sad. Da. Kako je on? No eto. Nako vavi starački. Dobro, starački neka ono, hvala Bogu, trinu, čujem da je dan postavlja. Aha, sad nije, dan, znači, bio je tad lijep pokret. Da mu mogu otići, ne mogu mu otići, ali eto, kako je, tako je. A kako, ono kažeš, bitan nije to? Ja. Ma ne mogu da sam sposobna, ja bi ošla i ko sam išao, ali dosadno sve koruti i sinovi mi i odbratićam imaju i... Što se tiče, dok si mogla dolaza, sad nema reći i šta sad, Bože moj, dođu, oni stvarno nema govora i... Umre skoro brat mi umro, pa sam dolazio, nažalost, te njegova i te snahanu što je pričao, dolosi moj brat, ja. I moj saočešće mi, eto, je mlađi bio? Ma nije, stariji je već, jesu mlađi i preklan umro, a ovo je stariji sad, on je naturio. U Hefti jedni žena mu umrle, jedne Hefti je noga nozao, druga Hefta u njega. O, Bože. Boga. I tako kada su te njegove mlade stvarno dolazile mu i u njega je taj unok što mu je umro, mu je bio unok od tog sine što mu je poginuo. On tebi nije to ni oprijazno, možemo da čovjek i nije, nisu baš nešto. I Bog te pomogao tako da onaj... Dojdeš i ta ostala banja njega dvoje dječice od tog još sina, umro na sjeći. Valjda srčani ima ga trefio šta li je. Malak 30-ak jedna godina, ne znam je li imao. Pa dijete. Ma dijete, možeće. Rodio, činim se u bolnici dol kao stažat, čuvao šta je bio, šta ja znam. I onda bio djeta, kako bi rekla onaj... Bio aktivan, imao kombi, vozao narodu, na primjer kad treba tela odvući u vinac tamo prodat, kad treba bilo šta ovako da zovneš ga, ti joj stvarno uslugušit. Da. Šta kako smo gledaš sad? Ma kao sam vam ovo? Sjedo kahva prukova pa ću. Da sjedi bar van do svoje nezire. Dok kahvu, dok nam kahvu da nece pa dok zaspijemo kahvu. Iščeš ću vrat. Nemoj. Doni, da to metnem da jedeš. Nećeš. Sad sam... Ja, ne, sad vas nisam se najavio, nisam ništa i neću se zadržavati dugo. Imate na razdana suđu što sam jučer izala. O, Bože. Na sam istresu tasnućena. Ne zvira moja, kakva je situacija sad kod tebe, kod braća i sestara, je vas ostalo? Pa jest, ima sestara, imam brata jednog invalida, sinko 100% invalidost, obrez noge uzrate. On je ovako koji ja, i poklupan, i najnaličniji smo jedno na drugo. Ozbiljno. Ja, jedan srednji je umro. Ima ovaj najstariji s kosmom što smo bili u promjenu. Uh-huh. Ja, ono što ste... Ma ja, što smo mi to volice, ja. Nek se me podsjetila ovo. Ja. Razmjena. I tako, da, imao i on je, hvala Bog, još živ. Pa eto, da je baš dobar, zdrav nije, ali eto, jest fino, glavno more. Pokretan je glavno, baš u gdje pitan. Ovaj najmlađi brat nazvao, pa smo pričali, do njom krušao kao. Jesi li pojela, rekao, jesam, Bog, da pomoj, imao još malo, to danas i pojela još ovo što je bilo.
I tako onaj, kako će mi da ko bratna mi dobro, moj još kore folbog, vidim ga kore hoda, da i tako. A da ti mi kažeš malo prinova. Je li bila prinova koja u među vremenu? Jest, jest u pravunče sad našla, je li bila rođena tak, ti dolaze, nije. A nešto ne mogu da se sjetim, ili trebalo se roditi u sve rođe? Trebalo sam da roditi, ali da mi Ina naša nije rodila bila kad on dolazi. Okay. Nije, nego je bilo ono da će uskoro. Ja uskoro ću postati pranina. Decembru 28.9. Ja pridnom u godinu sam urođen. Maša. Jes mošla ima. Sve dobro, sve. Jes, hvala Bogu. Dolazili smo ovdje za Bajram. Stanski. Jesu i taj zet i njegov zeta i ta unuka mi, praunuće i tako. Pa smo malo cirkuzli sa njim ovdje. Kada je pa neko pranina ko izata. Smijala, pa ja zeta zaprkam, kao vidi ga, ti deda posto, ti de, a ja dede. A mlad, ja. Pa mlađa što je. Ali gdje ti danas to... Pa dobro, to je danas prirodno, nema tu išta kad sve. Srećeš. Sve nema poko, Bože, proskrivo. Pa nijak se s 18, 19, pa jesu, ženiš, pa jesu, pa dobiješ dijete, pa ja. Tvoje dijete s 18, 19, tebi je 36. Ja najstarijam ta čiji je bila. A tebi 36, a djete? Jesu, jesu. I djete što koje je tako, hvala Bogu da je onaj. Sve hvala Bogu redu, to udovi još ne kažu da ima novine. Eto, potrefio se dobro, najvjerovatno da ćemo mi je kobov da možda u četvrtak tamo kakad djeca. Eto, jesam podesio. Dobro, dobro se blesio. Eto, tu sam. Jeste ugledali komšije, tvoje kahriće? Koji? Što sam dole snimio. Ramiza? Da. Jesmo njih ogledali. Nisam da, jesmo ona. Aha. Dobro, ja u kući samo, eto, ako treba nešto, ja sam ovaj kvani ili odem neku dole. Jer tad sam na njega naletio tražeći tebe. Ma ja, jesmo. Eto, spontano. Spontano, bez dogovora. Romis, sam radi tam drlja. Eto sad je u penziji. Da li je napravio onu sušaru? O, jest, ali ne brekla, je li završio ili ne? Ne znam, da li je pitan. Ne brekla, da je. Da. Kako proljeće prođe ne zvira sjetva, jel se šta, jel se ubacu u šta u... Vidj koliko vam je bošća, bo ima, eto... ima dva kvadrata jemda. Pa ma, sad sam... sad sam neko povedal, jel tamo sam Bože reći, tam, sad sam je prešao, ima pet koraka. Ma ja! Gledao sam ja, ne znam, da ti vidio nisti, kada je čovjek došao pitao, kada je koliko ima zemlje ovako, on mislio ovaj, 30 doma, kada ja imam 30 kvadrati. 30 kvadrata posio, jel? Ja. Dobro, dobro. Pa evo kasimo ovamo to sve. Moko vas, pa ko će drugi ne mogu, ja ba ne mogu stajati na nogama nikako, da bi mogla. Eto. Bijeli ima ovoga. Ma neće, bijele vila sam. Brašna. Šećara ovoga. Neka, ništa to. Eto. Crno ko... Jes, ko imirec. Ko gar. Ko i ja, jel? Ja. Znači... Gledala sam testirajući turvetu. E, tu sam. On je deda, majko. E, tu sam. Ovaj, turbe, ja. Ima svakakva reko naroda, dragi. Imaš se i nasmijati, imaš i stvarno ti sam. Ne, neposredno prije ovih odmora, ovih godišnjih, tu sam, eto. Ja, kad si mi potrožim kod je Lendić, on ima Lendić na jajčan. Zato sam i došao, ja. Danas, ovaj, u jajce, u Doribabu, u Lendiće, ne bi u rekom i zapjevali. A nema niđa veća ovaj sam. Nema više. Nema. Eto, da hoćem ovaj bura do Ovasi Mihalina. No kakvi. Ja tamo gore. I ti bi se pridružio, jel? Pa bi on pratit, hoće pratit. Ja. To je bio Rejdo Rahmetik. Pa možemo saznati da li hoće. Ma ne. A neće, jel? Gotovo. Ne mremo Halik, baš to je njega je brat poginuo uzrat. Pa ne imaš više snage, nema srca, ono kad kažeš. Ne vjerujem, da hoću šećer sad. Nećeš, uveć ako odsku, nećeš, manezir. I stvarno moram pohvaliti, znači, ovdje sam se dobro oznojio kad sam bio zimi. A sad ću ozim. Da sam duge rukave ovu ko čini se. Jer mene Kasim dočekao u nekoj jakni čini se nešto. Prsluku. Kaži, sad ćeš ti se smrznuti. Ovdje, kogod ovdje. Ja ležam ovdje, to vidim telefon, jutro se čim izvala. A jesi poznao koje, nisi? Jesam. Jes kad se upravo. Znaš, nije dobar internet. A kaže ti, kaže sad, ajde buđu me. A ja dole zapio dva su momčića na putu, rekao, momci, rekao, je ovdje Kasim Kahrić, rekao, i njegova nezira što sam ih snimao. I sam rekao, mašio sokak. Nis, kaže, eto gore. Kao, znamo. Ja. E, dobro. Prije što ja dolučio sam se ovdje, eto, malo.
Da. Pa mora sad i od dolje od gore. Mora, mora. Kako prijatelji prike? Šta kažu oni za priču? Ma, prihpelj pravo sad na pogotovo mala što je naručila. Da reko neće naručiti i tamo na ovu tu stranu. Ne znam. Da neće. Jesu drugačiji od vas? Znaš kako da ti kažem. Što se tiče karakterom, dočakom i poštivanjem, nemam im šta reći. Stvarno su da. Svi fini i dočekaju nas. Samo im ja ne begenšem, to sam im rekla ubrk svima. Mentalitet kak je, kako bi ti rekla, ne dolazi se. Dobro. Ne dolazi se to prijateljstvo. Od ove starije nikad nije niko ni došao što se tiče prijatelja, sem zeta. A i od ove mlađe, i oni bi došli jedno, ima 20, i moj Ahmed rodio bio, ima 20 godina. Nisu ni oni nikad ni došli. Šta će ti, ne znam, ali tako se oni tamo, ni svoje djeci kore čuda, ne idu ni. Sestrama svojim imaju sa starom prijatelja što je... Znači drugačiji mentalitet. Drugačiji mentalitet, skroz i... Iako je u sebe toj prvi kad smo išli, ne znam smo li išli lan, preklon kad smo ono išli. Rekao, neću ni ja te Boga, mi je ostati došla rad zeta, tvog sina, a svog zeta. Što je on zaslužio, stvarno, on, ne znam, ne, svi su mi zetovi fini i dobri, ali on je, brate, on je posebne naravi, stvarno, na što je ukrumi tu čir. Kaže, ona što se me kore kritikova da sam ti u kru, pa što se nego u kru. Jesu sad kad su dolazi za Bajram. Jesu pobjeg ostavio 100 maraka, ja, kako, ja. Sam dobro zapamtio. Jesam, ja. Rekao ona, jesam ti govorila, rekao, bolan Bernasa, nemoj. Kućaš je ocu na leđa, ne radiš nigdje, on u penziji. Hoćete sve njom natovat na leđa, ma kore, punca da sam te Bog do poslušao. Pa skapaš je osmija. A nosta dobrina Bog. Ne, da neću svađi. A ti rekao niski opuć. Da neću svađi, ne. Pa ja, neće, znam za šal. Da budeš me počutio kada sam te Bog do počutio, ali eto. Gotovo je sada, nema rekao više ima zad, gotovo, djeca su tu još. Ne, ja da ti ovi zetovi od unuka, svaka i kao. Evo ti da živiš da jedu jednog, a ne da poslova svoga. Ali ne ima svaka i kao. Oće, brate, dvojdu stvarno, taj od unuka mi ta zetovi svaka čast, stvarno, svijetom. Poslati koga mi. Ja. Ne znam da li sam pitao taj detalj, sad mi je odmah nešto ne upade. Ja. Ova unuka koja je mene naručila tada, je li ima ona sličnosti? Sa tobom. Ima, ima, jer ona natežuje više vama i voli nas plaho, mislim što će, bar koliko ja vidi nako. I hoće, zna, kad joj ovako i kad im svitujem i kad im govorim, sve one to sve znaju kako šta ide, nema stvarno problema. Jer ja to obično ono pitan, ne sjećam se da li sam pitao kod tebe, ima li koje ono kažu dijete ili unuče da se vrgo na njenu, na djeda. Pa eto sad korim, ona je, poštuje nas fino i ona hoće, ona sad korim, zato ona imala volju to. Kome bi to, meni ne bi nampalo, ne bi Boga mi. Aha, kao je namala da je buna, kao je sebi imala volju, rekla sve krvi. A sve krvi je fina ban žena, sad korim, sve krvi je hađija. Fina, fina familija, plaho. A vidiš, pomogu... da, eto dijete kažem, ta tvoja unuka, vjerojatno je dijeta iz ramene. Pa što je, Osjeti to, i tako sam ja osjetio, sad kažem, kad sam bio ovdje, i evo tako su i gledaoci. I dobio sam ja lično nekoliko poruka, kad ćeš ti ponovo jajce, kad ćeš ti ponovo sa Nezirom promuhavetit. Neki su te uporedili, sad, ja lično isto volim reći, nemoj me ba porediti ni s kim, ja sam ja. Ali eto, kako sam snimio onu priču ovdje sa... s vama dvome, nisi prije imala priliku da budeš tako pred kamerom kao što su neke žene. I onda su tako povezali, mnogi kažu evo je oštrog jezika, pametno govori, mudro, neki kažu hrabro, ima i onih kao joj, gdje će onog pričat, šta ono priča. Ima žena koji se stide toga. Ješto je prije, mi tamo kad sam ošla tamo Čerevo, što mi je sad u Sloveniji u Krušcu, pa one njezne dajđince, aha, ma prije je... Pa Buna, kako? Kako si pričala s čovjekom koji s vama svima? Ja. Što? Čovjek koji ostali ljudi i svi fino ko snima, ono nek snima, što me briga. E, to je... Gledala da se ne izrazim s toga što ne valja. A Buna, ako bi izletlo što...
Usicaj tamo što je. Ali to ja mislim razlog zašto su ljudi tako reagovali. Da me, ja sam stvarno, neću sad da uveličati. Pa sigurno. Dvoje ili troje je bilo lično meni što su došle poruke, kad ćeš ti ponovo da ne zire. Ono treba, kaže, ono treba snimiti. Kao. Kao što je već svima poznata Fadila, kao što su tako poznate te neke žene koje su davno se otvorile, davno su ispričale svoje živote. Ima jedna Horvatica, starija žena, a i ona. A baba? Baba Mara. Ona je legenda. Ona je, kaže, priča za sebe. Pa je. Ona je, ima taj neki svoj način. Pa ima to, i meni je to, sad kažem ti, u mene u petak došli. Iz Bulića, tamo je Tečo i to. Ja, žena moj, sestrašnja moj, žena moj. Vidite, ima li Bujroma, ima Salam Alek, Alek, Salamerova. Rekao ja, Buraz, Asimo kad dođe ovdje, kaže, Buraz ima li ljudi? Ne ima, niti ima, niti idu. I on gotovo je rekao. On se počeo smijeti. Pa Češko je tako, kad je on rekao njemu, kad je rekao mu, daj Đeran Metli, još čovjek bio ovaki, rekao među prvima. Ma daj, nije, rekao je zboga mi, bil mi tam rekao izbjegao. I nije se naljutio. Ma nije, pa dobro, i on se šalio. Dok je pitao, imao ljudi, on jednu, ni dvije odmah iskuće, kao ti mali dva, drogi, kosme. Pa džeš to čovjek u starijem, re, zamila Boga. Gledajte to tu, njemu držati. Neka, ne, zato što sam odmaknut od nje, pa mora malo kod tebe. Ja. Ali znaš, kasnije nisam te pitao ovo. Čuo sam ja, evo, nežirao neke stvari što je pričao malo o braku, kako je to bilo, nije baš sve med i mlijeko. Nego da ja te pitam, tvoja nezira, je li bila drugačija kod cura u ponašanju u naravi nego sad što je? Pa nije bila dugo cura. Pa to je dobro, joj, kasme moje. Eto, kad se tek udala, hajde, ćeš tako? Ja. Znači, evo, kad je bila mlada žena, je li se promijenila, da, mislim, hoću reći, je li bila ovakva oštrog jezika? Razgovorna. Razgovorna. Dobro, jesam ja bila ovakva. Da hoće ovako malo ono jezik, malo izvrnuti. Jer to nije dok smo dobro u zajednici bili, nije. Aha, bila je ono malo... Pa dobro, bilo. To je ono malo... Cvekar i cvekar, bilo starija čeljavac, poštovalo se. Košnica, jel da je košnica gure. Eto, vjerovo ili ne to bere, Lara, me teljeta, mi sam lavi kope, kažem, evako, rukove. Ja kad vidim užanska rukove, vamo dol kad sprema, ja bih i obe ruke odbila. Ja to ne volim, da je zavrli, skloni Boga, ubio kako ćeš kuhat, prat, sud, nešto bilo, šta je. I ovako sam ja zavrlo, nisam ništa dalje. A u mene svekara Lora, meteljava ko leži. Iza špurate tamo. Aha, šta je rekao? Moraš ti te rukove imalo kao ne bolje gor zavrniti. Još? Ja, pobolam baba, šta ću suđe proleto, zavrla malo, šta ima veze. Njim je to toliko ti lisom bilo. A ovo mi zava što je to, ona je tamo, isto na tom mom kraju tamo. Mi smo vrsnice bile. Mi bi nju sve u buci, kad hoće na proslavu, negdje slagat ćemo da će nam Evlud ona ići. Ne ima proslave, otići na proslavu, ne bi on to dao, Bog je ubio, zar je unišla. Pa ja ne sreća vidi, dok ste vi tamo stajali vane. Ja, iskori isla prije. Pa smrznut će ona, otići ona na sunce. Pa hoće ako da je otvrno izdešla ona. I Bog te pomogao onaj, sve mi nju morala kriti ako će kratki rukovil, moraš obući neku vesticu nose dok ti izađeš tamo vani među naorad. Nije dao, a dok Bogam ova jetrova kad mi je došla od što je Bulička za njegovim tim sad bratkim znacom, ona je odmah. I kratki rukava i nije šljivila nikoga ni zašto boli mi ubrika. Dobro, zato znači... ti kažem, zato Bog sam bila poštovala, nisam... A volila sam se našal tvavik, dok sam i curom bila, rahmetli s Nevstom, tom njegovom sestrom, a ona bila u Dahovatulima nekakva... Hajde, sad ne potresam u zemlji, umrla Lora, rahmetelje, opet. Ne možem shvatiti. Ja, malo joj je falilo, znaš. Ja, ne, ja svako isti smisao za humor. Ona bi se volila našla na tvoj interes. I na moj ili na neći drugi. I drogo je bilo, ona se sve tresao smiha. A kad ti šta njoj kontra vratiš, odmah je nos veliki. E, pa nemoj mi to. Ja, ako sam u Kabulu da ti nešto kože, da se šalim s tobom, u Kabulu da se vrati. Da, i očeki, i oćeš, i neđeš se na ljudi. Pa sigurno. Da. Ali ona nije bila, ona je bila hovaturljiva, tako, sad kojim, ako je u njezu korist, mora, ako nije, Boga mi nemoj. A njen brat? On je još, i on je isti. I on je isti, jes Boga mi hovaturljiva. Ozbiljno, pa čekaj, kaj. Ne bi svašta, kad njemu, ko sam rekao, na primjer, ko što sad je to rekne osmu, koja ni ljudi ima, ni ti idu. Ja.
on bi odmah se ne ljuti. A znači naučio je s tobom, vremenom je naučio i onda se šalio. Jo. Aha. Sad kažem, nije to tako, sad kažem, bilo je tako. Hajde, nije to tako, opa. Pas, paša trati. Evo, spustimo ovdje. Ma ja, jetar Bog ti dao, a ne, sad nam vratio, Boga mi je drago. A evo sad kažem. Kasnju napolju je pitao, ali ja ajde prešuti, ne htio do ništa reći, ja sam se nasmio, kaže, ja te nije opet ko naručio. Ja sam se nasmio od srca. Možda misli da sam ja rekla da dođe šupke, možda me ružiju. Znam da ne vre. Rekli, dođe kako ruče, kad bude fino ovako vrijeme, vjetno. Nisam stigao kad je behar, ja sam te govorio ono da mi je dođe kako behara. Ajde, da si vidio što su bile višnje, a slame, ovi što i sale. Joj, mogu misliti. Yes, Boga, vidim, evo ovdje isto iz ove jabuke ima jedna lijepa, ali vidim da već lišće vehne. A, pa pretjerala je već suša. Ovo je bilo možda iskiše. Jel da? Ubilo iskiše. Sveće tu nas nije bilo leda, nimao. Eto, odzeo sam pitati. Znači, samo sam pošao pitati, je li bilo kod vas? Peta, hvala Bogu. Zaobišlo nas je, pa sad. Uzmi kotku, nisam ti šećerla. Hoću, uzeti. Uzeti manji komaci. Kak je bilo, kak je ovo? A bilo je... Suda? Bože, sad ću. Znači vas obilazi? Jes, hvala Bogu. Da sad jesmo. Pa kako onaj, kad smo bili tamo u kabinu, pomenula gazdača što je vikala, kad ovako uzgo od vreša naleti nevreme. Pa neka ta žena u neko vreme, to u staro vremena vikala. Haj, haj tamo okolo, kaže, vama djeca ne imaju oca, a tamo imaju i po dvo. To je veće. Sluš kakvi još. Ja. Kasme, što je s ovim putem Jajce Banja Luka? Tu. Ne radi, jel? Zatvoreno. Upi. Pa nešto ovdje imali dobro. To je, ako onda kad sam vam dolazio nisu mogu provući, evo i sad vidim za pa je to bila prekinuto za obilaz. Jest, jest. Pa umre je sin, kao je se radio. Pa jesmi išao za onog malog u Banja Luku za školu. Znači, evo to traje... Pa kože, ono morao na Manjaču tamo ići. Oto godina. Ja. Pa bi još nešto renovirajmo, da Bog to hoće da ga... Proširi gore, Bog im pamet dao, nadvislo se ono kamenje, ne do Allah, mene onda strava bilo dok sam išavala u Gradišku, Bože, sad ću. Znači, loš taj dio, jel? Šta će, on to kamenje se nadvislo uzgori, znaš tebe, poznalo je ljude u bijedbu, sad ću u autima. Pa ne kamen uzgori, mrtvi ostanu iz Boga. Opasno. To je opasno, domila Boga. Sad nemaš kod izbjeći, idoli vrbos ili odgor kamen, džabate, Boga mi ono valjalo da se mora skinuti to. Nisam, za života samo jednom sam prošao. E, ja. Bolje. I eto sad kako radim, snivan, jednom nisam mogu proći. E, pa ja. Boga mi ja volio, bavi tu da tam neke i dalje namrkom ću, volio tu da tamo otići. To nije puno daleko. Moj nije toliko baš, ali eto je dalje guvda ovdje bliže. Ovdje u Mrkovići, dobro si manje u Marfiju, a me do Borca došli. Ono skretanje, dobro što ima. Znači toliko je prešlo. To nije li su mnogi dolazi to kore ti. Znam da imaju hidrocentrale. Ma ja, imaju dvi, jedan i dvo mešći. Pst! Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.